Grad Pirot, pored budžetskih sredstava koje opredeljuje svake godine za pomoć marginalizovanim grupama, što u aspektu zapošljavanja, to i u ostvarenju drugih svojih prava i sloboda, zapravo podržava sve neformalne grupe, nevladine organizacije, međunarodne organizacije, ambasade i donatore koji žele da podrže ovakvu vrstu projekta. Ja moram da pomenem u projektima zapošljavanja, a oni koji pomažu marginalizovane grupe, da se pre svega tu izdvaja Švajcarska kancelarija za saradnju sa Srbijom i evo u ovom trenutku Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju, na čemu im se zahvaljujem, naravno i onima koji realizuju projekat ovde. Podržavajući ovakve programe i projekte, grad Pirot, pored tih izlaznih rezultata projekta, to su nova radna mesta, odnosno novi poslovi za ljude u marginalizovanim grupama, zapravo imamo još jednu komponentu, a to je da stvaramo fair društvo, solidarno društvo, empatično društvo, gde svako ima šanse da ostvari sve svoje slobode i prava, u ovom slučaju pravo na zapošljavanje pod jednakim uslovima. To je nama najvažnije. Kažem, podržavajući ovakve projekte, mi zapravo poboljšavamo naše društvo i stvaramo nekakav drugačiji pristup svih nas ljudi da zaista usmeravamo pomoć gde je ona zaista najpotrebnija.